A u razglednicama je došlo vreme i za kulturu. Naime, predstava Požar, Lounge Kontrast ili Tamo gde smo ostali, premijerno će biti izvedena u Srpskom narodnom pozorištu 27. septembra u utorak, a odnosi se na tragične događaje koji su se desili u kafiću Lounge i diskoteci Kontrast. Upravo o ovoj predstavi govorimo u nastavku razglednice. Naši gosti su Mija Knežević, rediteljka predstave, i Stefan Vukić, glumac. Dobrodošli u razglednice. Mija, izuzetno teško. Teška tematika. Zbog čega ste se baš odlučili za ovu priču? Odnosno ove priče, tragične priče pre svega. Zato što smatram da je to jedna od najvećih tragedija koja se desila Novom Sadu. Odnosno obe tragedije su zapravo najveći broj stradalih ljudi u jednom danu od 1942. godine. I za mene ove tragedije prosto su obeležile nekako i moju generaciju i grad ovaj. I po meni je to nešto što je strašno bolna tačka, neoprostiva greška sistema zapravo i nešto na šta stalno treba da se podsjećamo i nešto što mora da ima odjek i prosto mora da bude u svesti građana ovog grada i cele zemlje. Pretpostavljam da je upravo to trebala da bude vaša poruka, da se nikad ne zaborave ili nikad ni ne ponovi. Tako je. Da se nikada ne ponove, ja se iskreno nadam, ali je tužno što je to na nivou nade i zapravo nekog možda statističkog proračuna, da je sad možda malo verovatno da će se još jednom desiti baš u ovom gradu, ali malo toga se, nažalost, promenilo da bi mogli realno da prosto očekujemo da se tako nešto nikada neće dogoditi. Ponovo, zato što je bezbednost na jako slabom nivou, zakoni se ne prilagođavaju, pravilnici su jako diskutabilni. Gospodin Branko Miladinović zaista pokušava i svaka mu čast na tome, zato što mislim da vodi jednu strašno veliku borbu i mislim da prosto svi mnogo više treba da se potrudimo da se nešto krucijalno i suštinski promeni u našem sistemu i prosto zakonodavstvu. Interesantan je način na koji ste i osmislili samu predstavu. Koliko sam ja razumela, evo ispravite me ako grešim, vaši glumci u stvari glume stvarne likove. Tako je. Oni na izvestan način glume njih, mada se to pre u ovom procesu definisalo da su oni neki verbalni nosioci sadržaja koji su ljudi govorili, odnosno svedočili, jer je sav materijal na osnovu izjava, svedočenja, intervjua i ispovesti ljudi koji su u vezi sa ova dva tragična požara. Dakle, u pitanju su preživeli svedoci, advokati, roditelji i drugi akteri. Stefane, vi u ovoj predstavi igrate više uloga. Koliko je to bio zahtevan zadatak za jednog glumca? Pa, generalno je zahtevnije kad se igra više uloga. Međutim, kao što je Mija rekla, nisu likovi celi, više govorimo ime tih ljudi. I ne znam, tako je nekako cijela predstava koncipirana da to ide jedno iz drugog dalje, tako da se ni ne osjeti nekako. Sve je deo jedne celine. Evo, koliko smo saznali informaciju, skoro sve karte su rasprodate za utorak za premijeru. Kako je, Stefane, vaš neki osjećaj pred izlazak na scenu upravo utorak? Pa, prva stvar koja mi pada na pamet je odgovornost velika zbog, mislim, zbog karaktera tih događaja koji su se desili i u publici će biti dosta ljudi koji su zapravo izgovorili te stvari koje ćemo mi govoriti, a pored toga biće dosta ljudi koji su vezani za preminule i za uopšte za taj događaj i za te događaje koji su se desili, tako da pre svega je neki osjećaj velike odgovornosti. A s druge strane je, ne znam, ja sam zahvalan što sam uopšte deo ovog projekta, jer mislim da je jako značajno da se ovako nešto radi i drago mi je da ja mogu da pomognem u tako nekom delu.
Hvala vam puno što ste izdvojili vreme za razglednice. Želimo vam puno sreće utorak. Hvala. I evo, sigurni smo, svakako smo sigurni da će ova predstava imati itekako odjeka u javnosti. Hvala vam puno. Hvala. Još jednom.